Dobro večer, sa nama je. Dobro večer, ja sam s vama. Džino, prošle godine smo radili intervju na Roka Točevića. Šta se u godini dana promijenilo kod vas? Nije ništa. Da snimili smo novu ploču, ja. Snimili smo novi ploču. Deda, priče Deda Gura, kao što se vidi, Deda ne zna razliku među ploče i EP-a. Ovo je EP. Ja sam toliko star da sam prvo imao singlove, pa onda LP-e, pa kasete, pa CD-ove, sad imamo EP-eve. Da? U vašem novom albumu se mnogo toga promijenilo, imate drugi ritam, drugi način muzike, odakle nam to došlo? Znaš te nas, jedino ti nas. Onaj, mi nama kako dođe sviramo, znaš, nama vjerovatno je bilo da, ne znam, ja u stvari to nam svi kažu, a meni to uopće nije tako zvučalo. Međutim, ono, svi kažu, ovo sad sa kor svira. Dobro, a možda je kor, hajde. Ono, ali mi jednostavno smo ono... Ta, kako da ti kažem, nama kad dosadi mi promijenimo stil muzike. To ne znači da nećemo sljedeću akustično napraviti, šta ja znam, nije važno. Važno je da nama bude dobro, a svima će ostalo. Uvijek imate dobre albume, mnogo puta vas uspoređuju sa System of a Down. Šta bi rekli da tu razliku među vama? Par miliona dolara. Onaj, ne, da ti kažem, major record label, šta ja znam, mislim, ono, i oni su isto tako, njima smo mi veoma drag band, isto tako. Serž mi je rekao da slušaju, da su prvo počeli s Kultura Diktatura, da slušaju na autobusu prije ovo zadnje ploče. Tako da, onaj, on je moj veliki drug, ja onaj, velika mi je čast biti upoređen sa System of a Down. Ali ono, šta ja znam, mislim, ono, ja mislim da nije tolika velika sličnost, ali ako jeste, ono, totalno je nenamjerna i s njihove, a i s naše strane. Kako vam je bilo svirati u Channelu? Ma, u Channelu je kuća, ono, u Channelu smo već napravili dva albuma. Mi smo napisali dva albuma u Channelu. Eto, ono, to je kod, znaš, ono, ja neki dan, prije 5 godina sam rekao, neću še da sviram toliko puno, ono, po Ljubljani, Beograd, Zagreb, Sarajevo, onaj. Ali evo, sviram u Channelu svake godine, onaj, zato što je Channel, zato što je to tako, to ono, kod ono, znaš, evo, i bilo puno večera sjebota, ja sam mislio da neće niko doći, ono, Easter Sunday, kako se to kaže, nedelja, uskrsna nedelja, znaš, no, stvarno, ja sam mislio, kad su mi rekli, kad sviram, ja sam rekao, vi niste normalni, u katoličkoj zemlji uskrsnu nedelju, ono, znaš, ali eto, kao izgleda, kako izgleda naše ljude, baš briga, zato dođu da vide, onaj, pa zato mi u principu sviramo zbog ovih ljudi što su došli večeras na u nedelju, ostavili svoje kuće, znaš, onaj, i ono, bole mene i noge i leđa i tako dalje, ali rijetki su bendovi koji nisu komercijalni da žive 17 godina. To je istina. Gde igrate sljedeći put? Sutra imamo slobodan dan, prvi put, poslije. Juče smo trebali svirati Maribor, pa to nešto nije dobro, nije ispalo, ali nije zbog nas, nego zbog njih, nego nešto nekako upost ispala, ne znam ja, studentski grad, praznici, ovo ono, onaj, ali svirat ćemo u Maribor sljedeće godine, a onaj, znači, u principu sviramo, svirati preko sutra, i onda sviramo, imamo 14 svirki za njih. Kako poruku imate za studenta koji ne voli komercijalnu muziku ovdje u Ljubljani? Ma, u principu ja nemam nikakvu poruku nikad. Ja uvijek imam poruku, ne možete slušati nikoga, pogotovo ne mene. Ali onaj, u ovom slučaju mogu samo da se zahvalim ljudima koji... nije sad u pitanju to nekome, komercijalna muzika, ja nemam ništa protiv njih, ali to nije ista. Mi se ne bavimo istim poslom. Znaš, zbog ljudi, kao što su ljudi u Ljubljani koji nama dođu u ovoliko broju na ovako bezvezan dan, postoje bendovi kao što smo mi i nismo se predali disc jockeyima all the way. Možda ćemo izdržati, 100 godina dolazi sad od početka popularne muzike u svijetu, od džeza, 20, tako. 100 godina i neki su proroci rekli da je to kraj žive muzike u principu, kraj entuzijazma, svjetskog entuzijazma prema popularnoj muzici. A na nama je da ih opovrgnemo, na nama je da nekako dokažemo da su u krivu.
mnogo vam hvala za sve i mnogo uspeha u budućnosti. Živjeli.